Dok ne budemo imali nove informacije, imamo mi i teme koje, neko će reći, znate šta, posle nekoliko desetina, stotina godina došli smo do nekog senzacionalnog saznanja, to nam je saopštila Oprah Winfrey. Verujem da će lekari, profesori, onako prevrnuti očima i reći, dobro, ajde da vidimo šta je to novo što već nismo znali. Ali ona kad kaže, Oprah Winfrey, dosta mi je srama, neću više da ćutim, poslednjih 25 godina, sprdanje sa mojom težinom, bilo je nacionalni sport u Hollywoodu. Godinama muku mučim sa težinom. Ne mogu da smršam jer imam gen za gojaznost. Da, imam gen i zato koristim lekove za mršavljenje. To kaže 70-godišnja Oprah Winfrey u specijalnoj emisiji koju je nazvala Sram, krivica i revolucija mršavljenja. I znate šta, svi smo se iznenadili, jel to stvarno postoji gen za gojaznost? Da li onda to znači da postoji i lek za gojaznost? I zašto su gojazni ljudi na stubu društvenog srama? Ovoga jutra moji gosti su profesor dr. Jagoda Jorga, specijalista higijene i ishrane i profesor na medicinskom fakultetu, dr. Milica Filipović-Stanković, ona je genetičar, i Marko Kon, muzičar koji je za nekoliko meseci uspeo da smrša 50 kilograma. I pričat ćemo o gojaznosti. Dobro jutro, dobrodošli i mnogo vam hvala. Dakle, kada vas vidim, a poznajem vas dovoljno dobro televizijski, da znam da kada kažete ovako, mislite da to što je Oprah Winfrey rekla, šta, nije baš sasvim tačno, ili je nešto što smo znali nije ništa iznenađujuće. Dakle, postoji li gen za gojaznost, kako ona kaže, gde ljudi čak i da smršaju, se posle određenog perioda, pa šta god da jedu, vrate na istu kilažu? Ovako, potpuno je tačno i sjajno taj deo njene lične izjave, zato što gojaznost zaista spada u one bolesti gde je pacijent, čovek, nije pacijent, nego čovek, stigmatizovan, obeležen, kao imate vitiligo, pa svako ko uđe... Jeste, pa ja imam vitiligo, svako ko uđe, kaže, ja, pa imaš nešto belo. Reću se, jel tako? Jeste. Super ste napravili to poređenje, to je tačno tako. To je ta vesta. Drugo što je tu potpuno tačno, to je da je medicina dugo godina posmatrala gojaznost više sa te tačke, zato što nismo imali ni efikasne lekove. A ono što je zaista opet tačno, to je gojaznost jeste genetski uslovljena bolest. Znači, ali to je poligenski. Znači, nema jedan gen. Ima mnogo gena na kojima postoje već sada 1000 lokusa koji su izmenjeni kod gojaznih. Čekajte, ali ne postoji gen za gojaznost? Da se rodite sa genom nekim, dakle ima mnogo gena, jel postoji gen da se neko rodi i da mu se uradi analiza i da se na osnovu te analize kaže... Ne, tako ne. Bićeš sklon gojenju. Čekajte ovako, tako interpretirano, znači mali broj bolesti postoje takozvane monogenske gojaznosti. To je poseban oblik, nećemo o njima da pričamo. Odatle je i počelo istraživanje 90-ih godina prošlog veka, gen za receptor, za leptin je bio prvi i da ne ulazimo u tu nauku. Ali je li postoji genetska predispozicija? Kako da ne? Znači, apsolutno. Znači, ja bih rekla da mi smatramo da masivna gojaznost, znači gojaznost većeg stepena, drugog, trećeg, i gojaznost se stepenuje i ne postoji bez genske predispozicije. Ali, s druge strane, to nije presuda. Znači, ne znači, znači, ako se rodi dete sa dva gojazna roditelja, porodica, oba su gojazni, verovatnoća da će ono imati gojaznost je 80%. Znači, postoji 20% gde možete da intervenišete u obliku načina života, znači fizičke aktivnosti i dijete. Ali, molim vas, apsolutna je činjenica da je to što se gojaznima stalno događa, ja sam imala pacijentkinju koja je 3 puta izgubila po 50 kilograma, znači ukupno 150, to je strašna borba. Šta to vraća njene kilograme? Pa taj leptin koji je toliko moćan, to je hormon koji luči masno tkivo
koju apsolutno genetski, kako bi vam rekla, njegova ukupna akcija je genetski definisana. Kod gojaznih on je izmenjen u toliko da mi govorimo o nečemu što se zove leptinska rezistencija. Kao svi znaju za insulinsku rezistenciju. A za ovo ne. Znači, postoji leptinska rezistencija, znači njegovo delovanje nije tako biološki efikasno kao kod ljudi koji gojaznost nemaju. Dakle, kaže opravo ovako, razgovarala sam sa doktorima i po prvi put sam shvatila kada su rekli gojaznost je bolest. Nije bolest za svakoga koji ima prekomernu težinu, ali jeste za one koji nose taj gen. Ne jedan, nego više. Dobro, ja citiram. Dakle, od kako je završen Human Genome Project, svi očekuju da će se naći lekovi za sve moguće bolesti i stanja u genetičkoj strukturi. I da, promjena u genetičkoj strukturi. Prvo, ne postoji gen. Svi mi imamo gene. Ukoliko je gen mutiran, on će da dovede do pojave nekog patološkog stanja u organizmu. Znači, gen imamo svi, a mutacije nemamo svi, nego oni koji imaju mutacije u određenim genima će razviti bolest. Sama osnova gojaznosti se posmatra u ovom trenutku sa aspekta genetike na tri nivoa. Postoje sindromske gojaznosti, to su gojaznosti koje su skopčane sa velikim strukturnim rearanžmanima. Kod osoba sa, na primjer, Downovim sindromom ili fragilnim X sindromom ili Prader-Willi sindromom, gde je pored mentalne disfunkcije, ozbiljne sistemske disfunkcije, kao posledica genetičkog rearanžmana došlo do gojaznosti. Zatim postoje genetičke u smislu mutacija i polimorfizama u različitom broju gena. Kao što je profesorka Jorga rekla, ozbiljna gojaznost je posljedica mutacije u obe genu na hromozomu 6 koji kodira leptinski receptor i to se dešava u ekstremno malom procentu slučajeva. FDA je pre par godina čak i pustio lek za ovakvu vrstu gojaznosti. Američka agencija za lekove. Da, ali lek još uvek nije dostupan kod nas. I postoji ono što se zove poligenska gojaznost koja je kodirana sa zapravo oko 250 različitih gena u ovom trenutku je povezano sa gojaznošću, odnosno sa endokrinim i neuralnim putevima u organizmu koji svi malo doprinose, a u krajnjem skoru dovedu do gojaznosti. Evo sad ja da vas pitam ovako. Dakle, postoje... Odlično, ima još. I postoji još jedna jako vrsta... Zato što sam mislila da ste tri rekli, dobro? Jako važna vrsta gojaznosti, to je epigenetička gojaznost. Dakle, svi mi imamo primarnu strukturu DNK koja kodira određene proteine i signalne enzime u našem organizmu. Međutim, da li će se oni eksprimirati ili neće, to zavisi od faktora sredine. I u ovom trenutku se pridaje veliki značaj epigenetici u gojaznosti, odnosno kako se majka ponaša u toku trudnoće, dakle kakva je ishrana majke, koliko je izložena toksinima i jako važno navike u ishrani koje se prave kod dece u neonatalnom periodu i ranoj životnoj dobi. I sad uzmemo ovakvu situaciju. Dakle, evo, mi ne znamo kao obični gledalci ništa o toj vrsti nauke. Ali znamo da postoje osobe koje jedu koliko hoće i ne goje se. Znamo da postoje osobe, postoje osobe koje vode računa šta jedu, izgledaju pristojno i ne smršaju do one mere do koje su mršavi ovi koji jedu šta žele. Pa onda kad se vrate nekoj ishrani koja je recimo ista kao ovi što jedu šta žele, oni dobiju 50 kilograma. I da vam kažem, potpuno mi je logično da kažemo pa te osobe... Sve je to tačno. Imaju gen neki koji mi nemamo. Znate kako mi to krstimo? Mi to krstimo, zovemo, jel? Davno smo rekli da je to takozvani genetski make-up škrtice. Znači, ljudi koji nose taj genetski make-up su idealno napravljeni za društvo u kojima nema hrane. Mi smo potomci oni koji su umirali od gladi. Preživjeli su oni koji su imali gene škrtice. Znači, ti geni kažu, jedi, kad si u prisustvu hrane, jedi što više, jer će doći gladno doba. A kad treba da trošiš, oni ti kažu, a nemoj da trošiš,
postoje i to je drugi make-up. Da vam samo ilustrujem, na primjeru, juče, prekjuče, nakjuče sam videla studiju. Dobro. Koliko fizičke aktivnosti je potrebno negojaznom i gojaznom da bi smanjio težinu. Negojaznima je to 5000 koraka. Gojaznima 15000 koraka za isti efekat. Da li vi shvatate koliko je taj organizam efikasna mašina? Da. On sve što je imao od energije, on kaže divno, ja ću to da čuvam. Jeste, i onda i se pojavi... I leptini, grelini... Jeste, i onda se pojavi neki ozempik. Onda se pojavi neki ozempik i reši probleme... Ne, nije... Velikoj većini gojaznih ljudi. Ne, određenom broju. Tako će biti. Dobro, evo ja moram reći da sve koje znam da uzimaju Ozempik su srećni. Apsolutno ovako da vam kažem. Ja sam kao terapeut, znači ja sam obezitolog, to mi je međunarodna diploma. Znači ja se 40 godina bavim gojaznošću. I 40 godina pričam, gojaznost je bolest. Ljudi kao hipertenzija, kao dijabetes, kao moramo tako da je pristupamo. Znači Ozempik je fantastičan u tom smislu, što on obezbeđuje nešto što gojaznima fali? To je kao kad ste našli tiroksin, pa ljudima koji imaju hipotirozu, vi date u tiroksu i oni su srećni. Dobro, znači, i reguliše štitnu žlezdu. Da, znači, oni, Ozempik je u stvari agonist, što bi mi rekli. Znači, on u stvari radi ono što prirodna supstanca kod nas, koji nemamo gojaznost, funkcioniše sjajno i kaže mom mozgu, prestani da jedeš, sita si. To kod gojaznih ne radi kako treba. Ozempik je zapravo to nadoknutio. I to je u tom, ali to je jedan od mehanizama. Dobro, da. Biće ih još dosta. Čekaj, ti si imao 156 kila, je tako? 156 kila, da. Poslednji put sam ih izmerio 3. avgusta 2020. U sred korone, da. I šta si rekao sebi? Pa onda sam odlučio da je to idealna prilika da u stvari počnem da jedem strašno malo, zato što nemam socijalni pritisak. A ti si jeo u društvu, ja? Pa ne, nego znaju svi koji su ikad držali dijetu, nemoj danas da budeš na dijeti, budi sutra. Da, da. Mislim, to se svima apsolutno dešava. Naše dve doktorke ne znaju, ali ja sam vrlo verovatno jedan od najzaslužnijih ljudi, zato što je Ozempik postoji. Jer ja već jedno 30 godina pričam da onog trenutka kada ja smršam, izmislit će lek za mršavljenje. I upravo to se i desilo. Ja sam skinuo tih svojih prvih 50 kila i onda se odjednom pojavio Ozempik na tržištu. Naravno, ne slobodno. On je, naravno, kod nas je još uvijek... E sad, moja druga stvar, što sam ja usputi dijabetičar, ali neki tip 3. Da, to je u stvari, on se zove Modi. Modi 3. To je, simptomi su isti kao kod tipa 2, ali on genetski uslovljen. To je otprilike, da tako kažem. Dakle, tip 2 se smatra stečenim dijabetesom koji se lošim životnim navikama stiče, što se možda sad i promeni posle novih saznanja. Ali kao za Modi 3 se odavno zna da je uslovljen genetski. Dobro. I mislim, taj gen nose i moje deca i ja upravo sada pokušavamo da ih vaspitavamo na neki drugi način sa novim saznanjima u odnosu na saznanja koje su imali naši roditelji. A hrana vam je tema, jel? Stalno? Pa nije nam stalno tema, ali se trudimo da deca što je više jedu zdravo, iako ne možeš detetu da zabraniš da baš nikad ne pojede ništa slatko. Mislim, to je nemoguće. Ali kao se trudimo, i ne treba, nego se trudimo da ipak to bude, mislim, ja sam strašno ponosan, naša deca vole brokoli i šargarepu, baš vole. Baš blago tebi. I moje jedno dete. Ali onako kao to kad vidiš šargarepicu, to se raduje, to, znaš, što je super. Mislim, to je prosto, to smo nekako uspeli. A kako jedeš danas? Meni su umeđu vremenu prepisali Ozempik zbog dijabetesa. A, dobro. I ja moram da kažem da prvi put u životu imam dobre rezultate što se tiče samih tromesečnog šećera i što se tiče jutarnjih šećera. Ja prvi put, mislim, bio sam na raznim lekovima, bio sam čak i na insulinu u jednom periodu života i nikad mi se nije desilo da mi jutarnji šećer bude ispod 7,5, a sada mi je konačno, recimo, 5,6, 5,1 mi bude jutarnji šećer. Tromesečni mi je 5,5, što se nije desilo poslednjih 20 godina.
Tako da u tom smislu ja... Ali si pod lekarskim nadzorom, kada je reč o Ozempiku, pošto Ozempik svi misle... Ne. E, to su one tabletice koje su za mršavljanje, nema veze, to je lek, sad ću ja to... Prvo nisu tabletice, nego se malo se bockaš. Nego su lekić. Dobro. Ali... Pa evo, pa zato i kažem, viš koliko svi stvari ne znam. Ali evo, iz prve ruke mogu da kažem kako deluje Ozempik na mene. Kako? Evo, daću ovako jedan simpatičan primer. Nadam se da su, svi ste ovde, a i naši gledalci, nadam se da su bili na svadbama, sa preklasične srpske svadbe, koje lepo krenu. Prvo dobiješ supu, pa dobiješ sarmu, pa dobiješ pečenje. I onda kada si se onako strašan, aj, onda ti iznesu još pečenja. I ti onako sediš i gledaš ga. Da. I ne zanima te uopšte. E, ja se tako sada osjećam posle jedne vrlo male porcije. Bez obzira, više, osnovna stvar je, nemam ime sve što vidim. Što je potpuno onako za mene... A čekaj, jesi mnogo jeo? Ili si ti jedan od onih koji kažu, veruj mi, jedem... Kako da kažem, jesam. Jesi, jel? Jesam, ali nekoliko su jeli neki jako mršavi ljudi oko mene. Tako. Jesam jeo puno. U smislu, da, umeo sam da pojedem 15 ćevapa. Da, jer ja recimo baš mnogo jedem. Ali je, ovo je moj pijanista Goran German, čovjek koga smo zvali 2D, zato što ima 2 metri i težak je recimo 76 kila, on je uvek jeo više od mene. Uvek, kad god smo negdje bili zajedno, znaš, kao on naruči celu picu, ja i u ono vreme ne pojedem celu, a on kao pojede 2, na primjer. A sad nemaš ni želju u stvari za celom picom? Ne, vidi, to nisam imao nikad, a sada mi je jedno parče previše. Zaista, ali pritom se zaista osjećam zadovoljno jer nemam ograničenje, jedan kad god sam gladan i šta god mi sjede, samo su zaista količine male, tako da ona priča smanjiš kalorijski unos, pojačaš iznos. Ili nisi gladan? Jel jedeš? Jesi gladan? Da, vrlo često budem gladan, ali se to jako brzo završi. Jako brzo se završi, jede se malo. Ja, eto, spominjao sam ćevape, ranije mi je normalno mi je bilo da pojedem 15, neki put i 20, a drži mi, zajedno sa mojim kumom Aleksandrom Kopcem, rekord u Budvi, pojeli smo 55 ćevapa svako po, ali to je bilo kad smo imali, recimo, po 26 godina i tako. Jel bez hleba? Ja bez, on sa. Ali to je bilo... mislim, kako da kažem, to je bila opklada. To nije bio standard. Da, to je onako. Ali kao imao sam 26 godina i sutra sam bio normalan. Mislim, nije bilo ništa. A koliko si imao kila tada? Pa i tad su me zvali debeli mare, a imao sam, recimo, sveka 10 kila više nego sad. E, ali samo me jedna stvar interesuje. Koliko puta si imao taj jojo efekat? Jer je ona pričala... Pa ja mislim da malo slušam profesorku šta priča. Ja mislim da sam ukupno preko 200 kila smršao u životu. Nekoliko puta po 30 kila, nekoliko puta po 15. Pa mislim, isto toliko si se i ugoji. Ali sam vraćao uvijek. Jer, znaš, ta jedna disciplina koja krene, to je kao plivanje uzvodno. Strašno se čovjek nafura na to, ja plivam. Tako moraš da se pustiš, jer je nemoguće. Nemoguće živeti u tom režimu neprekidno. Naročito ako se baviš nečim drugim. Ima ljudi koji... To leptinu radi. Da. To se danas zna da je to postavljeno. Konačno znamo. Jako spuštenog leptina. Leptin pada, vi mešavite i onda on krene. Da uveću od gladi, jedi, jedi. Ali to je strašno. Ja sam u vreme dok sam bio strašno debelo, što je bilo do pre par godina, bio toliko gladan u sred noći i uvijek mislio da sam loš karakter. Noćne glad. Probudi ili... Probudi me glad. Probudi te glad. A onda ja, da ne bi jeo noću, recimo, još sam bio ovaj momak, živio sam sam, sklonim sve jestivo iz kuće što ima, da ne bi noću jeo. I onda budem toliko gladan da pojedem neskuvane špagete. Ja ne mogu ljudima da objasnim, to nije obična glad. To je potpuno jedna onako... Padne IQ. Ne možeš da reaguješ uopšte. I sad je konačno jasno da to nije stvar volje. I kaže se da leptin kontroliše je zapravo odgovoren za alavost. Da. Za alavost. I brzo je. I brzo. Da, ali u stvari... I sad kad... Ta halapljivost, to brzo jedenje, to kao da će mi neko oteti. Ali pazi, to je takva muka koju si ti imao. I sad, zašto je meni ova priča interesantna, Oprina? Prije neki dan smo pričali vezano za to. Dakle, ti imaš dete koje, recimo, ti si se rodio sa tim, on se rodio, je li tako? Sa predispozicijom da će ovako živjeti. I vaspitavan u vreme kada je važilo debelo dete, zdravo dete. I to, pa da, apsolutno. Ali ti onda odrastaš,
u tinejdžerskom dobu si... Tako je, mora se pojesti sve iz tanjira. Sve, ko ne jede sve iz tanjira, taj nije dobar, da. Može čak i kaznu da dobije. Tako je. I kreće zezanje, zadrkivanje u školi. Da. Ti malo prekažeš, debeli su me zvali. Da, zvali su me, mislim, ja sam imao, recimo, ne znam, to četvrta godina srednje škole, imao sam, recimo, 15 kila manje nego sad i bio sam najdeblji u razredu. Mislim, a imao sam istu visinu. Ja sam imao recimo 90 kila, ali su moji drugari imali 65. Da, jer je to normalno za neke 17-18 godina momke. I ona kaže, dosta mi je više, ne mogu, taj stup srama na kojem sam... Ja razumem, uf. Da, mislim, znaš kad kažu, debeli, kakve veze ima, da li je neko debeo ili je mršav? A onda kažemo, pa ne, meni nema veze, meni stvarno to nema veze, ali je takvo okruženje, takav je sistem vrednosti nametnut da ako si debeo, ti si, vidi ga onaj debeli. Evo ovako, taj fat shaming koji postoji već dugo, postoji, da. I u posljednje vreme počeo da se smanjuje, što je najzanimljivije, mnogo više kod ženske populacije. Tu je go girl, dok se dečacima još uvijek ne oprašta gojaznost. Skoro sam, relativno skoro, pre par godina sam imao neku žestoku raspravu na društvenim mrežama oko, podsjetit ćeš me, ministarke zdravlja iz Evropske unije koja je prosto boluje od obesitija. Jedna žena, sad, da ne lupim iz koje zemlje. I kao počelo je to, kako ovo može da bude ministarka zdravlja? Mislim, i onda sam ja, naravno... Pošto je debela, jel? Da, da, ko da je mene neko lično prozvao, pa smo se nešto raspravljali i taj... Ta količina, meni su ljudi čak govorili rečenice tipa u 21. veku je nepristojno biti gojazan. Zaista verujući u to, da je to, odnosno to svođenje na to da si sam kriv, da je to lična odluka, da je to, to malo podsjeća na ono nosila je kratku suknju, šta je mislila. Nije isto, ali podsjeća. Da ti kažem nešto, pa nije isto. Isti princip. Ali potpuno, tako je, sad sam htjela to kažem, potpuno identičan princip je to. I u stvari... Znaš, a kako se potegla ta tema? Kako mi sa svojim decom razgovaramo danas? Nemoj da jedeš čokolade, bit ćeš debela. Pa će vam neko reći, pa šta i ako bude debela, je li tako? Da, da, da. A nije baš šta i ako bude debela? Nije. I u stvari, da li si ti smršao zbog sebe? Da, isključivo zbog zdravlja, naravno. Ja sam se vrlo dobro osjećao u svojoj koži i kao velik. Nije to meni... Ja sam se osjećao i snažno i moćno, veliki muškarac, kad se pojavi u sobi, nešto to, nešto, možeš ti da nađeš vrlo, vrlo da se, ja sam se dobro osjećao u svojoj koži. Ali je to počelo da uzima svoj danak, pre svega sa mojim hormonalnim statusom, pa onda sa detaljima da ne mogu se popnem na treći sprat, pa da sitnu decu ne mogu da jurim, pa da ne mogu da ih stignem, pa da, mislim... I prosto živet ćemo i duže i bolje i kvalitetnije ako budemo zdravi i to je nešto čime se svi trebamo baviti. E, i samo za kraj, ono što mene interesuje, dakle, počeli ste to upiranje prstom u ljude koji imaju bilo kakvu vrstu problema. Dakle, što žena ima kratku kosu, uvijek će vas nešto pitati. Što nosite, ne znam, crne čarape, a ne čarape boje kože? Što nosite kraću suknju, a ne dužu suknju? Dakle, svako danas ima pravo u ovo vreme, pogotovo vreme društvenih mreža, da prokomentariše vaš izgled. Ali koji je moment kada vi preporučujete da osoba koja je gojazna nije, je li sramota reći debela? A ja lično imam strogo definisane kriterijume postavljanja dijagnoze. Dobro. Znači, jedan od velikih problema je što se gojaznost postavlja u džimovima na osnovu body mass indeksa, što je besmislica. Ali ja to godinama pričam, to je epidemiološki pokazatelj. Koji je moment kada... Da indeks uhranjenosti. Razumem, kada gojazna osoba treba da se leči. Lična i bolestna anamneza. Znači, kad vi utvrdite da neko je imao u porodici pojavu dijabetesa, kad utvrdite da neko imao, pa taj neko ima šećer 5,7, 5,8, pa taj neko ima abdominalni tip nagomilavanja masti, pa tako dalje i tako dalje. Znači, to su meni elementi, znači lična, porodična i laboratorija, elementi za postavljanje dijagnoze. Kada ja pacijentu kažem, znate,
I ako imate, na primjer, imam takve pacijente, BMA, taj indeks uhranjenosti, 28, što se ne računa u goja, mislim, u epidemiologiji, a ima sve ove elemente, ja kažem, vi ste neko ko će imati velike zdravstvene koristi ako skinete 10 kilograma. I ja bih volila za kraj da ljudi znaju da je ovo Ozempik je revolucionaran u smislu apsolutno novog pristupa lečenju gojaznosti. Nema više šarlatanstva. Toga je bilo previše. Znači, bit će, sad u Americi imate već koji se prave da se daju jednomesečno. Pa u obliku tableta, pa u obliku ovog. Znači, bit će jedna velika, kao što imamo za hipertenziju. Ma da, i kažu da već je to tržište prešlo 100 milijardi lekova. Zato što je samo za njih, ali bit će mnogo novih lekova, pa ćemo mi moći da damo lek. A manje suplemenata, hvala Bogu. Kako? Koji je direktno, kako bi vam rekla, odgovara svakom pacijentu po nosu. Razvijaće se zato što su procjene da će 2030. godine 20% svetske populacije biti gojazno. I zato se toliko pridaje važnosti epigenetici i lošim navikama. Ja spadam u osobe normalne konstitucije i ne biste me nazvali gojaznom. Ali moj telesni sastav je takav zbog porodične anamneze, navika iz detinjstva da ja imam 33% masti. To nikada ne biste rekli kad me vidite. I to direktno, da, i to direktno ugrožava moje zdravlje u zreloj životnoj dobi. Iz tog razloga... Sad vas odmerava, vas profesorka. Da, nije dovoljno precizno, nije dovoljno precizno, ali je dobro za praćenje. Ne, nije dovoljno dobro metoda. Nemojte da verujete. Pa ja vam kažem, po ceo život radim impedancu. Da, pa dobro, da vam kažem nešto, ko zna, možda i postoje. Možda i genetika. Da vam kažem, mi znamo za termin gojaznost u normalnoj telesnoj masi. Postoji, zato postavljamo dijagnozu, ali tu treba biti vrlo oprezan. Vrlo, vrlo oprezan. I još jedna... Jel se i takvim ljudima gojaznost u normalnoj telesnoj masi daje Ozempik, recimo? Pa da, ako utvrdite da je gojaznost. Da. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala što ste došli, hvala što ste razgovarali na ovu temu, sve u svemu. Dakle, ako se osjećate gladnim, znajte da ima rešenje, nemojte da vas je sramote, jer ja sam sigurna, zamisli kako se osjećaš kad uveče ustaneš u 3 ujutru i pojedeš nebarene špagete, to nikad nisam čula, da, ali to je stvarno taj animalni instinkt koji je u tebi proradio. Mnogo vam hvala na gostovanju. Mi smo K1 televizija, gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.